Ove godine kroz RTS-a koji se održava širom Srbije u Čačku će po prvi put organizovati Čačanski sportski savez. Uz podršku osnovnih i srednjih škola, koordinatora Ivane Vukajlović, sportskog centra Mladost, kroz će se održati na atletskoj stazi i verujem da će biti ove godine znatno više učesnika nego ranije. Kao što znate, kroz RTS-a se posljednje 4 godine organizuje svaka škola u dvorištu svoje škole. Veliko mi je zadovoljstvo što smo uspeli da vratimo kroz kući, odnosno tamo i gde pripada, a to je na terene sportskog centra Mladost. Kroz je 11. maja sa početkom u 10 časova, znači u celoj Srbiji sva deca će, odnosno predškolske grupe će startovati u 10 časova. Iskazat ću zaista svoje veliko zadovoljstvo zbog masovnosti ovog krosa i da će sve biti na jednom mestu, prvenstveno zato što sam ja krenula sa tog krosa u svoju profesionalnu karijeru, zato što sam i sama pobednik 5 puta krosa RTS-a u Sremskoj Mitrovici, koji se održavao, tako da mi je zadovoljstvo još veće što smo uspeli da masovnost vratimo na terene sportskog centra Mladost. Želja svih nas je ovde da tu jedna od najmasovnijih manifestacija u ovom gradu ponovo bude na našim otvorenim terenima. Pripreme za sam kros krenuli su prethodne nedelje, gde ja i Ivana svakodnevno radimo na pripremi tog krosa i nadam se da će sve tog dana proteći u najboljem redu. Tereni će biti spremni i očekujem veliki broj pre svega preškolaca, ali osnovaca i srednjoškolaca na našim terenima.